Pozdrav svima i dobrodošli u drugi deo 9. epizode Kutka uspomena. Ukoliko niste pogledali prvi deo, možete to učiniti klikom na link koji se nalazi na ekranu. A mi sada nastavljamo sa Markom Markovićem i njegovim brojnim ulogama. Prijatelja dva za to, prijatelja dva, prijatelja dva za to, prijatelja dva za to. Veliki pozdrav svima vama iz ekipe Kutak uspomena. Hvala vam u moje i u ime mojih kolega za sve ovo što radim. Njegove pevačke sposobnosti mogu se zapaziti u pregršt otpevanih uvodnih špica, ali njegova najbolja pevačka je izvedba je pesma Srce tuge, koju izvodi kao Mikel u Princezama sirenama. Njegova dirljiva izvedba nas vodi kroz pesmu i ostavlja bez daha. Također se vidi još jedan vid glasovne transformacije, izbarušnosto hrapavo govorećeg glasa u nežan i čist pevački glas. Od novih uloga na bioskopskom platnu izdvajaju se Zazu iz igrane verzije Kralja lavova, Herb iz Malaca, Ektor iz Koko, gdje još jednom pokazuje izuzetno emotivne pevačke sposobnosti i na kraju kao još jedna zapaženija uloga Ulizice u Grdani, gospodarici zla, koji je jedan od najuspešnijih sinhronizovanih igranih filmova za starije kod nas. Poslednje razdoblje koje ćemo obuhvatiti je Nickelodeon era, gde su najistaknutije uloge Plašljivi ždral iz Kung Fu Panda serijala, kao u crtanoj seriji, tako i u dugometražnim filmovima. Zatim sledi još jedan od autentičnih zlikovaca, gospodar vatre Ozai u Avataru. Zanimljivo je da je i kasnije u nastavku Legenda o Kori također tumačio Unalaka, Zephyra, Tarloka, koji su negativci, ali je Ozai definitivno kruna svih njegovih likova u Avatar franšizi koje je radio. Veoma zapaženi Kozmo iz Čudovatih roditelja sa jedinstvenim smislom za humor se također našao na ovoj listi. Jedan od brojnih očinskih likova gdje dočarava porodičnu toplinu je i Lin Buka iz Kuće Buka. Mlađe generacije ga se verovatno sećaju kao Rasela i Rodžera Baxtera iz Prodavnice najmanjih ljubimaca, kao i svih muških uloga u Moj mali pony serijalu. Da li treba posebno da napomenem da mi je Nesklad iz Malog ponija jedan od omiljenih likova? Ma! Dobro, ne baš svi poniji. Mua! Ćao, bambini! Gledajte Kutak uspomena! Ja sam Marko Marković. Na kraju ime Miki Mausa, Mornara Popaja, Scooby-Doo, Orochimaru-a, Itachi-a, Iruke, Choji-a i hiljade ostalih likova koje sam radio. Molim vas jednu stvar. Nosite masku, inače sledi 1000 godina patnje. Nadam se da ste uživali u ovom zajedničkom putovanju kroz njegove brojne uloge i glasove. Da li imate omiljenog lika kome ste pozajmili glas ili pak možda nekog u kome se pronalazite? Pa svakako da mi je omiljeni lik Mickey Mouse. Ja još kao mali sam želeo da se jednoga dana bavim upravo sinhronizacijama zbog njega i želeo sam baš da bude Mickey Mouse. Zašto? Ne znam. Ne znam. Bio mi je ujedno i super heroj i svemoćan, a i svakodnevno smotan i kilavi. Čak i kada ne pobedi, uvek je nekako bio veseo i optimističan i čak i kad ne bude po njegovom, završavalo se happy endom. Nekako sam uvek želeo da živim takav život. Da makoliko da mi bude teško i makoliko da mi bude problematično u životu, uvek sve nekako prebrodim u smešak i da nastavim dalje. A isto tako jedan od omiljenih likova koji sam ja radio, naravno, je bio džin, duh iz Aladina. Imao sam tu čast da radim u televizijskoj adaptaciji, nije to još bilo na velikom ekranu, duha u Aladinu, koji je radio, naravno pričamo o Robinu Williams. Da. Znači, on ga je u originalu radio. Međutim, Robin Williams imao 54 lika kroz
lik duha. Da, pošto se on pretvarao u svašta, a i, i duh je i meni lično omiljen. Da, ja sam, ali ja sam uspeo jedva 30 i nešto likova. Na stranu to što nismo baš ni znali koga je, čak tada je internet bio mnogo, mnogo sporiji i nismo mogli jednostavno da nađemo reference na koga je on ovo mislio kada je ovo radio. A, kako bismo barem mi mogli da pronađemo neku sličnu osobu, nešto, a opet smo imali taj večiti strah da ne smemo baš mnogo slobodno da radimo, da dozvolimo sebi tu slobodu da menjamo original. Tako da, eto, a i iskren da budem, jedva sam i tih 30 i nešto likova, ipak to nije malo, 30 i mislim da ajde, može bolje da se seti koliko je tačno na kraju bilo. To je baš, baš, baš bilo. Ona je to majstorski da izuzetno kratko vreme uspela da uradi. Mi smo imali neku ludu situaciju, na stranu što smo svi bili prehlađeni skoro običnim gripovima u to vreme, tad se nije baš narod plašio gripa kao danas. I mi smo za, mislim, dve nedelje, to jest ne mislim nego znam, imali smo dve nedelje da uradimo ceo crtani film. I zato mi je eto jedna od omiljenih, sa sve pevanjima, jedna od omiljenih likova mi je takođe učinio. A da li se pronalazite u njima, pošto ovo sledeće pitanje je kao vezano za pronalaženje u likovima koje ste sinhronizovali? Trudim se da iz svega što radim u životu, ali bukvalno iz svega izučim neku pouku, da izučim neki razlog više, jednostavno pouku, da se nekako usavrši u svemu što radim. Tako da i svaki taj lik koji radi mi donese nešto novo, neko novo saznanje. Ako ništa drugo donese mi saznanje šta ne treba raditi. Postoji jedna stara poslovica da se od svakog profesora nešto nauči. Da li šta treba ili šta ne treba raditi. A, tako da isto gledam i na crtane likove koje radim. Trudim se da naučim nešto. Ne znam šta mi je, ne mogu sada da kažem tačno šta sam naučio od svakoga, ali svakako je ostavilo tak na meni. Ako ništa drugo, barem par dana. Eto. Ritu, hvala na odgovoru. Ko sledeće pitanje? Po vašem mišljenju, da li su crtani filmovi dobra stvar za odrastanje dece i kakav uticaj imaju na njih? To je vrlo jedno kompleksno pitanje, vrlo ozbiljno pitanje na koje se ja često, ajde da kažemo štretno, ružna je reč, štretno, nije dobra, ali često zapadnem u konflikt sa ljudima. Prvo, nije svaki crtani film za svaki uzrast. Tačno. Drugo, ne može svaki crtani film da se gleda u bilo koje vreme. Svaka umetnost ima dve strane. Znači, prvo ima proces stvaranja te umetnosti, a onda i konzumiranja te umetnosti. Znači, umetnost je duhovna hrana i kao svaka hrana postoji mesto i postoji način da se konzumira. Ne može bilo ko da popije čašu vode kada nije želja. Tako isto da ne može čovjek da ode da gleda neku predstavu ili neki film ili neki crtani film kada jednostavno nije raspoložen za to. To je vrlo jedna dvosmerna umetnost. Tako isto i deca. Nije crtani film sredstvo za smirivanje dece. Ali isto tako nije ni svaki crtani film edukativan film koji će decu nešto dobro da nauči, kada je prosto samo zabava. Ali ono što je najvažnije, nijedan skoro crtani film na početku nisam odgledao sam. Uvijek je bio neko od starijih. Tek kasnije, kada sam ja gledao po stoti put taj isti crtani film sa video kasete, to je bilo kada sam bio sam.
Uvijek je bio neko od starijih kada sam prvi put gledao i onda smo razgovarali o tome šta sam ja gledao. E to danas ne postoji. Danas roditelji dozvole deci da sednu i gledaju šta god ona požele. Samo im puste ili im samo puste kanal neki po njihovom izboru i ostave ih tako. I onda niti gledaju, niti razgovaraju sa decom o tome šta su gledali. Niti posle crtaju o tome šta su gledali. Jednostavno smatraju crtani film sredstvom za smirivanje dece da bi oni mogli da odrade svoj posao, neku svoju obavezu. A to nije dobra stvar. To je naprotiv, to je vrlo, vrlo pogrešna stvar. Jer dete kao svet, vrlo sam sada, ajde da kažemo, ne znam da li sam dobro upotrebio poređenje, ali mora da se čuva, da se radi na njemu, ne može da se zapusti, onda postane dilje ili jednostavno taj dečji duh ili se uguši, korov ga napadne, nekulture, korov loše ponašanja. Mora da se pazi, da se izlaže nekim lepim uticajima. Crtenim filmovima koji su primereni tom uzrastu, crtenim filmovima koji će biti objašnjeni detetu koliko su malo komplikovaniji ili koji će biti, čija će pouka biti podcrtana i još nekako nagoveštena detetu, da je zapamti. To je ono što je danas veliki problem među detom. Ja sam imao nebrojeno mnogo rasprava na temu svoje vremeno kada sam baš radio Naruta, kako su crtani filmovi danas izuzetno nasilni i oni su krivi zašto su deca danas nasilna. Ne, potpuno je suprotno. Ta generacija roditelja poput mene je odrastala uz crtače Toma i Čerija i to u mnogo manjim količinama, uz Duška Dugouška, u Patka Daču, koji su pucali, tukli se toljagama, eksplozije dinamitom u lice, neverovatna jedna gomila nasilja. U Tomu i Džeriju na svakih 8 sekundi je neki udarac u proseku. Ali mi to nismo radili. Mi to jednostavno nismo radili, zato što su roditelji razgovarali sa nas. Danas je jednostavno, eto, najlakše naći nekog krivca, najteže je reći, ja sam pogrešio. Tako da, velika je odgovornost roditelja za zloupotrebu crtanog filma kao medija. Jer sve na ovom svijetu može se upotrebiti i zloupotrebiti. Sve je stvar do upotrebe, način koji će ići. Malo eksplodirao, ali jako sam osjetljiv upravo na tu temu. I ja sam također, pošto stvarno mi prije kad se malo duže razgleba o ovome, zato što M je dobro kao materijal za intervju posle, M je stvarno jedna od tema koje su dosta raspravljene. Mislim, zapadaju mi za oko takve stvari po forumima, pogotovo što ja još na sve ovoj studiram psihologiju, pa nekako, ne znam, roditelji pogrišno gledaju na to kao što bi sebi dali tabletu za smirenje, tako bi deci dali crtać da gledaju, što je potpuno pogrišno. Treba da uživaju sa njim. Pošto mi takve stvari zapadaju za oko da forume, jer stvaru roditelji pogrešno postupaju, a inače sledeće pitanje glasi, verujete li u izreku bolje biti veliko dete nego mali čovjek i da li sami sebe vidite kao veliko dete u duši? Apsolutno, tak se držimo one da je dete otac čovjek. Ja se trudim da nikada ne dozvolim tom detetu u meni da potpuno odrasti. Ne bih voleo da postanem
jedan stari, odrasli, nezadovoljni matorac. Ako ne budem zadržao u sebi ništa to dečije i nevinog do kraja života, plašim se da ću izgubiti mnogo toga. Mnogo toga. A ljudi kažu, barem ne znam, da sam bio dobro dete. I onda mi je nekako žao da jedno dobro dete nestane. Ma koliko se trudili da budem dobar čovjek. Ne znam. Zadržati to dečije u sebi mislim da je preduslov za sve ostalo. Da je to jednostavno temelj karaktere. A nema kući baš bez teme. Tako da razigranost, neka nevinost dečija, mislim da je to osnova jedne dobre ličnosti. Tako da trudim se sve koliko mogu da ostanem i koliko je to zaista ostalo tom drugi sude. A samo pre nego što pređem na sledeće pitanje, isto takođe se slažem, samo je po meni veoma tužno, evo, ja na primjer imam 19 godina i dalje se osjećam kao veliko dete i mislim da ću to doveka da ostane nekako u duši, pogotovo što baš strastveno pratim sve animirano, igrano, sinhronizacije i tako dalje. Međutim, baš me rastužilo kada sam videla da već uzrast od 11-12 godina pa nadalje, pa sada čak i nekim mlađih godina, jako rano pokušavaju da zavaravaju sebe da su dovoljno odrasli i onda kreće ono čuveno shvatanje da je neko detinjac, da je ovo, da je ono. Ja bih čak rekla da su takvi ljudi u mnogim situacijama mnogo zreliji. To je ta čuvena zabluda. Da postajemo odrasli tek onda kada prestanemo da budemo detinjasti. Naprotiv, jedno ne isključuje drugo. To je ono što je velika greška. Velika greška u podizanju dece, to ubijanje te neke dečije radosti, tog nevinog pogleda na svet. Ono se razvija. Ona se ne ubija, ona treba samo da se transformiše u nešto više. To je osnova za bilo kakvu dalju empatiju, za ta dečija, ajde, radoznalost, ona je kasniji, to je poligon za kasnije razvijanje čuvenih istraživača, naučnika, jednostavno za tok razmišljenja koji je van tog uklopljenog nekog uvreženog. Mi moramo da se menjamo, ako izgubimo, da se adaptiramo, da se razvijamo. Kao voda koja stalno teče, ona je bistra i čista. Voda koja se ne kreće, ona vrlo brzo se hvata žabokrečina, muti. Tako da što smo tečniji, što smo brži, lepršaviji, dečiji, to dalje ćemo dugurati. Ali, to je već sada nešto. Ulazimo sada u duboku psihologiju, to ja znam da je to tvoj fah, ali sad sam od nervoze, malo sam, naterala si me mnogo da razmišljam, počeo sam da čistim po kući dok razgovaram sa tobom, jer naterala si me da ozbiljno razmišljam, a mislim da će bude skroz baš onako šašovi i zabavan razgovor. Mogu se neke ozbiljne teme. Sad. Pa, ima svega, da budem iskrena, ima svega. Dobro, ali baš si me bacila u razmišljanje sada sa ovih par pitanja. Imamo još dva pitanja do kraja intervjua. Dobro. Svaka čast. Sljedeće pitanje je... Koliko je sam proces sinhronizacije, po vašem mišljenju, zaista težak? Da li mislite da je biti težan sinhronizator ili pozorišni televizijski glumac? Pa zavisi od, kao i uvijek, to sve zavisi od osobe do osobe. Ne može da se generalizuje. Stavno,
nekome lakše jedno, nekome drugo. Meni je, na primjer, sinhronizacija lakša nekim mojim kolegama kada dođu da sinhronizuju. Često se čuvenim glumcima, velikim glumcima, par puta sa kojima sam čak igrao u predstavama. Vrlo su me normalno pitali kako ti ovo greče čoveče radiš. Ja rekao, isto onako kao što je tebi lako da na kece izađeš i da pokidaš se od plača iz čista mira pred svima. A ja ne mogu da zaplačem, treba mi pola sata da se pripremim na sceni. U nekom liku. Jednostavno zavisi od osobe do osobe, koliko je spremno, koliko je u treningu. Izvini, profesor mi je bio na Akademiji Ivan Bekjarev, sportski fanatik, pa onda većinu stvari iz umetnosti zna često poredim sa sportom. Tako da, ali zaista je tako, zavisi od osobe do osobe i nekog umetničkog razvoja i treninga koje ima. Znači, ne bih generalizovao, prosto ne bih, nekome je lakše jedno, nekome je lakše drugo. A sam proces, koliko vama predstavlja teškoću? Meni nije. To je ono što sam ja pričao, već smo imali u razgovoru. Za mene je, kao što sam rekao na početku našeg intervjua, za mene je sinhronizacija nešto što ja volim. Zabava. Ja radim, ali istovremeno se zabavim dok to radim. Zato sam ja blagosloven. Kao, na primjer, čovjek koji slika, on prosto voli da slika. Ja ne mogu baš da razumem kada mi umetnici kažu, neki umetnici koji tvrde da je umetnost patnja, bol. Mogu donekle da razumem da oni traže jaku emociju, ali mislim da je traže u pogrešnom spektru. Mislim da je to, ali to je opet moje lično mišljenje, Ja pokušavam da kroz zadovoljstvo stvaram i to se odmah i čita. Eto, ljudi koji gledaju crtene filmove, oni, kao što si sama rekla, ima ih stvarno mnogo koji prepoznaju. Pitanje se, možda je to moja greška, malo sam onako formulisala čudno. Mislila sam kao na sam proces, čisto da upoznamo gledalci sa tim kako tačno sam proces sinhronizovanja izgleda. Aha. Na to se odnosilo, zato što neki kažu kao nije to tako lako kako ljudi misle da jeste, pa sam ja kao to metaforički stavila, ali pitanje se odnosilo kao tehnički na sam proces, a pitanje za doživlje bi... Razumeo sam te sada, ali ja opet ne bih mogao da ti to tehnički kažem, zato što kažem ti, ja ga ne gledam tehnički, meni je priroda, meni je prirodan poput, kako bih o nekome objasnio kako dišem. Ne znam da li me shvataš, meni je izuzetno prirodan proces sinhronizacije. Ja čitav život ga radim, čitav život sinhronizujem. Sinhronizujem lutkarstvom kada sam se bavio tokom akademije, dok sam bio u pozorištu lutaka Pinokio i kasnije prešao pozorište čarapa. Lutkarstvo je vid sinhronizacije lutke. Pa da. To je živa sinhronizacija. Pa da. Nekako je zabavno, potiče od igre. Uzmi poglede bilo koje dete koje se igra sa lutkama. Sa lutkama, kada se igra, ono pozajmljuje glas sa lutkama, ono sinhronizuje lutke. I meni je proces sinhronizacije crtanog filma samo evolucija i igranja. Da. Tako da, to veliko dete koje je u meni dan danas, taj mali Marko Marković, on i dan danas tu negde postoji, samo je, sada se igra sa nacrtanim lutkama. I onda,
kada dođem i kada stanem pred taj mikrofon, kada stavim te slušalice, kada treba da taj tekst koji se nalazi ispred mene izgovorim u tačno toj istoj sekundi kao što to kaže taj lik, meni je to nekako prirodno. Ja, jasno je da ste se već uhodali. Teško, pa da, koliko god to teško nekom drugom bilo, jednostavno dođe mi normalno, kao hodanje. Ti kada kažeš bebi, hajde hodaj, ne treba koliko, 6 mjeseci da bi ona naučila da ide nogu pred nogu i da polako to radi. Ja čim sam stavio slušalice i stao pred mikrofon, ja sam nekako potrčao. Znaš, gledaš antilopa kada se rodi, ona već posle nekoliko minuta počne da skakuće po livadi. Znaš, nekako različito, svakoj osobi različito da dođe taj proces. Meni koliko god bili drugi kažu da je težak, meni je lagan. Eto, mislim, što mi je što ne mogu tačno da ti odgovorim na to pitanje koliko je težak, zato što ga ja nikada tako nisam gledao. Jasno mi je na što mislite, to prosto onda sve prirodno doći samo od sebe. Da. Zato i kažem da ja varna karta, nisam klasičan glumac sinhronizator. I poslednje pitanje, za kraj, šta biste poručili onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijom jednog dana? Prva i osnovna stvar, nemojte nikada da prestanete da sinhronizujete. Nemojte nikada da prestanete da sanjate. Nemojte nikada da prestanete da zamišljate. Radite na sebi, šta god da radite, radite to ozbiljno. Kroz igru, ali ozbiljno. Ozbiljno se igrajte. Znači, ne dozvoljavajte sebi da počnete i da ostavite. Kada prestane da bude zanimljivo bilo koji posao usavršavanja, rada na sebi, zapamtite da je to igračka koju niste do kraja sklopili. Zamislite bilo koju veštinu kao Lego igračku koju treba sklopiti. I dok je do kraja ne sastavi i ne budete sigurni da svaki deo se normalno pokreće, a da opet čvrsto se drži i da je svaki deo na svom mestu, nemojte da prestanete da radite na njemu. Radite na dikciji, vežbajte sluh, izuzetno je važno za sve ljude koji se bave sinhronizacijom da obrate pažnju na te dve stvari, a to je sluh i dikcija. I treća stvar, a to je imaginacija koja će vam pomoći da nekako, ne mogu da to objasnim, ali da osetite koja je sljedeća scena, šta sljedeće dolazi i kako će lik da reaguje. Tako da odmah budete pripremljeni da je snimite normalno i prirodno. Ali ako vežbate na radite na sebi i vežbate sve ovo što sam rekao, to je dikcija i sluh, onda vam to nekako dođe prirodno. Kao fudbaleru, on ne razmišlja o procesu trčanja, on jednostavno trči i onda on samo razmišlja gde ide lopta. Tako i vi sutra kada budete sinhronizovali, ne treba da razmišljate da li ćete pravilno nešto da izgovorite zato što ste vežbali svoju dikciju. Ne treba da razmišljate da li ste dobro čuli to što je rekao, zato što je taj lik rekao što treba da kažete, zato što ste slušali, uživali ste u muzici, vežbali ste svoj sluh. Ali ono što apsolutno treba da sačuvate, to je želje za igranjem, imaginacija i želje da stvarate. Jer ako ne uživate onome što radite, onda uglavnom to što budete uradili, niko neće moći da uživa u tome. Ali malo sam previše otišao u filozofiju. Uglavnom igrajte se. Nemojte preozbiljno.